Draga djeco, danas je jedan od najvažnijih dana i u životu vaših roditelja, ali i u vašim životima. Danas prestaju većinom ljudi da vas zovu deca, već vas zovu učenici. Da znate da je svakome od nas koji smo ovde ovaj dan duboko urezan u sećanju, ja se sećam svog prvog dana u školi, i to sam rekao i prošle godine, tog prvog dana sam upoznao svog prijatelja sa kojim sam i danas prijatelja, ja imam 40 godina. I u tom smislu znajte da, pored obaveza i učenja koje ćete, naravno, imati ovde, steći ćete puno drugara, imat ćete puno lepih situacija, lepo ćete se družiti, pamtit ćete učiteljice i učitelje, nastavnike, kasnije profesori. Ono što ja želim da vam kažem, kasnije sledi jedna predstava koja se zove Poklonimo deci čaroliju. Hoću vam kažem da ste vi nama već poklonili čaroliju svojim postojanjem, zato što ste tu. A želim da vam celo školovanje zaista bude čarolija i da kada završite svoj obrazovni proces, ostanete i živite u Pirotu. Roditeljima hoću da kažem samo jedno svoje iskustvo. Ako mogu da vam dam jedan savet, nemojte da pokušavate da živite svoje neuspele snove kroz svoju decu. Jedno je reč obrazovanje, a drugo je reč školovanje. Školovati se može svako. Svako može reprodukovati znanje koje piše u knjigama i koje uči u školi, ali obrazovati se mogu samo odabrani i smatram i siguran sam da će sva ova deca biti tako odabrana, da će se obrazovati, pre svega postati dobri ljudi u životu, a kasnije profesionalci u svojim oblastima rada, interesovanja i u karijeri. Još jednom želim i roditeljima i učenicima da ovaj dan provedu lepo i da ceo obrazovni proces ovde provedu, imaju u najlepšem sećanju i da ostanemo da živimo i radimo u ovom gradu. Hvala vam puno.